Tiga Rad je od uvek bio značajan za grad I kad je bio onaj veliki sistem I sada naravno. Tiga Rad je slavi značajnu godišnjicu 85 godina postojanja I za ovih 85 godina je prošao, da kažem, od dna do vrha I spustio se jedno vreme, čini mi se, ponovo na dno. U jednom trenutku smo strahovali za opstanak Tiga Rade. Bilo je zaista neizvesno da li će ljudi raditi, da li će primiti plate I zarade. I zaista uz veliku saradnju, uz veliko razumevanje sa Ministarstvom privrede, sa vrhom države, mora to da se istakne, Tiga Rade se polako uzdigao I mislim da sada puni kapaciteti I redovne zarade I 1250 ljudi koji rade ovde svedoče o tom. Nadam se da će se I privatizacija završiti na najbolji mogući način, da ćemo dobiti ovde još jednog jakog partnera, još jednu jaku kompaniju na kojoj Pirot zasniva svoj razvoj. I ja im želim zaista svu sreću. Težak period je iza Tigrade I ovaj period nije lak. U ovom periodu treba uspostaviti I osim proizvodnje I redovnih zarada, očuvati zdravlje ljudi I projektovati dalji razvoj. To uopšte nije jako lako, ali u saradnji sa sindikatom, radnicima, rukovodstvom I državom, nadam se da ćemo naći rešenje dugoročno I stabilno I pre svega dobro u ekonomskom smislu za naš grad.